Athos, Portos, D'Artagnan, Aramis, Klara, Irena. Klara, Irena, to su ove ženske, to su ove dole što dobro se nemir. A ovaj mučeni gleda. Sve su dame. Je da? Sve su dame. A sve dame su? Sve su dame. A što sam ja mi se učinio da je ovo ipak Athos? Ne, ta najkrupnija je majka. Jao, kako su lepi. Drage dame, neću da pustim da vam trče po sobici. Ne sekirite se ništa. Ako budu negde trčali, trčat ću ovde po studiju, a vi za svaki slučaj, up, na stolicu. Dakle, ja ne bi se igrao sa, a ne, ne, kad su mišići ovako u pitanju. Je tako, gospodine Glavaš, Darko Glavaš? Svetski putnik. Dobar dan. Zadovoljstvo vidjeti vas. Uvek. Gospodine Pešiću, dobar dan. I odmah da kažemo da je gospodin Branislav Pešić, pomoćnik direktora Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju. I danas, mi smo se družili ranije, a sad ćemo malo ponovo da pričamo o nekim temama koje će postati, ako već nisu, veoma, veoma aktuelne. Da krenemo od komaraca. Možemo. Univerzalna tema, je tako, gospodine Glavaš, koja je degota se vi... O, u Australiji imate komarce! Ali, prvo da predstavimo dame. Kako? Kako? Pešiću. Pešiću. Ovde smo doneli bele miševe, to su naši laboratorijski miševi, kao što kaže narodna izreka, miš beli sreću deli. Evo, mi smo njih doneli ovde da nam donesu sreće, kako nama, tako i gledaocima. Evo, sad ćemo mi da ih vidimo, jel da? Mila i legendarna režica, da vidimo malo tek u krupnom ovako kako izgledaju ove naše dame ovde. Imamo ih koliko? 1, 2, 3, 4? 7 smo doneli, sad možda je neki izašao. Je tako. E pa dobro, neki, neka. Pa neka. Neki mišić. Neki mišić. Da vidimo malo kako se oni igraju slatko, to je baš ovako jedna divna varijanta. Sad ćete da vidite, evo, samo što niste, dakle, ja ne znam što su se, ali oni mogu da dohvate ovu hranicu? Mogu, mogu, da, to je tako namešteno, da mogu lagano da grickaju, da je ne bi rasipale po ovom donjem delu gde se šetaju. Prva dva, šalim se, ko se ja, dame imaju prednost, sam da juče bio 8. marta, eto, doneli smo mali poklon. Zašto žene... Sad istinu vas pitam, ste ušli u nekad u tu priču, što se žene toliko plaši? I slonovi isto kažu da ne vole mišiće nikada. Za slonove postoji objašnjenje, jer slon kada gleda sa velike visine, pošto je visok, dole kada mu se kreće nešto malo, on kao velika i oprezna životinja gleda da nestane na to. Da li je to neki trn, kamen ili tako nešto da se ne bi povredio. I iz tog razloga kada vide kamen pod navodnicima da im se kreće pored nogu, sklanjaju se od miša, da ne rizikuju. A neće da ona priča da bude i dodatna, a to je da se plaše ne uđe u surlu? Ne, nije to. Više je ovo da nestanu na nešto što im je nepoznato. Pošto su oprezni, jel? Da, izrazito. Jel to isti porivi kod dama, da beže na stolice i na stolove? Pa to već ne bih znao, ali to je moguće da samo traže zaštitu od nas muškaraca. Ne, mi muškarci volimo taj gest, zato što one... To ide u sledećoj koreografiji. Ju! I dižu ako sve go... Onda... Jao što ste ne valjali vi muškarci koji ovog gledate. Znam šta mislite, ali nije sam na to mislio, nego sam mislio na čisto... To je neki impuls koji se događa u momentu, ali mogu reći zaista da su predivni. I kad pomislim čemu služe... Dobro, nije ovo... situacija kao kada se testiraju lekovi i ostale ima se stvari, znači apsolutno ne. A ono što je važno, pošto gledalci su i pitali u prethodnom periodu, kao zima je, radimo tretmane komaraca, kako, zašto. Izuzetno je važno raditi suzbijanje larvi u nekim prostorima koji nisu uobičajeni, znači podrumi, mesta gde je neka stajaća voda, posebno sad kad smo imali padavine pa su to garaže. Slično, znači neka mesta koje nisu autentična staništa komaraca, a posle mogu da postanu budući rasadnici nepotrebni larvi i baš zato smo sada i hteli da zavod bude sa nama, da bismo gledaocima predstavili na koji način uopšte zavod radi i šta je to što je trenutno aktualno i šta je to što nas očekuje u narednom periodu. Pa dobro, hoćemo li da... Da krenemo. Da krenemo onda od jednog priloga koji se tiče upravo, to je jedan vaš film, koji se tiče upravo priča o komarcima, i o virusu zapadnog Nila, to je nekako baš povezano, i predlažem, to je broj 9 za našu režiju, da pogledamo prvo taj Finčić, tu reportažicu, pa ćemo onda da se vratimo naravno toj temi, to jeste aktualna tema, i ja mislim da je i globalnog značaja, prema tome budite tu.
Zavod obavlja zdravstvenu delatnost na više nivoa zdravstvene zaštite iz oblasti preventivne zdravstvene zaštite stanovništva od zaraznih bolesti, sprovodi mere dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije u sprečavanju i suzbijanju zaraznih bolesti u zdravstvenim i drugim ustanovama u skladu sa zakonom, utvrđuje i prati sprovođenje jedinstvene doktrine u primjeni biocida u sprečavanju i suzbijanju zaraznih bolesti. Komarci predstavljaju vektor za prenošenje mnogih zaraznih bolesti, od kojih su najčešće i najopasnije malarija, groznica zapadnog Nila, žuta groznica i deng. U Srbiji se od pomenutih bolesti kao autohtono može naći groznica zapadnog Nila, čijeg je uzrokovača Zavod za biocide i medicinsku ekologiju prvi put detektovao na teritoriji Srbije na preparatu komaraca 2012. godine. Simptomi se javljaju 3 do 14 dana nakon uboda zaraženog komarca. Kod 80% ljudi bolest protiče bez vidljivih simptoma, dok 20% osoba ima blaži oblik bolesti sa glavoboljom, groznicom, mučinom i povraćanjem. Simptomi obično prolaze nakon nekoliko dana. Drugi vid monitoringa koji sprovodi Zavod za biocide i medicinsku ekologiju je monitoring odraslih formi komaraca, koji se radi korišćenjem specijalizovanih klopki za komarce koje kao traktant posjeduju suvi led. Dobro, nismo videli baš suvi led, na kraju kažu, ali sad ćemo, gospodine Pešiću, da čujemo malo od vas koliko je sve ovo važno što smo videli. Kako je ovo bitka koja se bije na terenu, a boga mi i strateški malo edukacija također strašno važna. Pa ajde vi polako. Zavod za biocide i medicinsku ekologiju se svih 12 meseci u godini bori sa komarcima, iako su komarci aktuelni, da tako kažemo, u periodu letnjih meseci, znači tamo negde krajem aprila do sredine septembra. Nakon toga, kada naiđe hladno vreme, komarci se povlače u neka zaštićena mesta poput naših podrumskih prostorija, skloništa, garaža, šupa, septičkih jama takođe, gde nalaze odgovarajuće uslove da prezime i nakon toga oplođene ženke s proleća opet kreću i polažu jaje u spoljašnoj sredini i započinju novi ciklus. Mi smo se u prethodnom periodu borili sa komarcima samo u ovim letnjim mesecima, ali u prethodne dve godine Zavod za biocide je krenuo sa suzbijanjem tih takozvanih kućnih formi komaraca, to jest komaraca koji prezimljavaju, i to se suzbijanje obavlja u 6000 ulaza na teritoriji Beograda, stambenih i drugih objekata. Građani mogu da se jave Zavodu za biocide na broj telefona 3054000 i naše ekipe će u najkraćem mogućem roku izaći na teren i izvršiti suzbijanje. Takođe, poželjno je da nam se građani jave i ukoliko imaju vodu u podrumskim prostorijama, jer tu komarci mogu da nađu adekvatne uslove kako bi zaokružili svoj razvojni ciklus. Tako da, opet ponavljam, broj telefona 3054000. Samo suzbijanje je besplatno, tako da to građane ništa ne košta. Neka nam se jave, mi ćemo doći i na obostranu zadovoljstvo i korist izvršiti samo suzbijanje. Neko želi da se uključi, da čujemo ko, izvolite. Dobar dan, poštovanje vašim gostima u studiju i vama takođe. Ja se javljam iz Beograda, međutim deo porodice mi je tu blizu Beograda u Grotkovi. Imam pitanje za gospodina Glavaša. Izvolite. Mi smo pisali peticiju pre 4 godine, pa i pre toga nešto. Sve okolne ulice koje su oko našeg okruženja su izasfaltirane, naša nije asfaltirana već 40 godina. Pa to je potez kod novog stovarišta Šumadija na Smederevskom putu, neposredno pred tablu ulaska u Grotku, gde piše tabla Grotka. Znači, za naseljeno mesto ulaza u Grotku, tu je, znači, neposredno pred toga. Pitam, pošto se nedavno desio udes policajca koji je tragično nastradao i tu je jedna velika krivina ispred samog tovarišta, ja sam dopis slala opštini Grotka i oni su rekli da su prosledili policiji kakva je procedura tog postupka, da se stavi jedno ogledalo jer se zbog novih ramova koji su postavljeni za kontejnere ne vidi iz pravca dolaska Beograda kad se ulazi na Smederevski put iz pravca našeg ulice Bulevar Revolucije. Znači, ja bih vas molila da mi kažete... Samo jedno pitanje za vas. Da. Dok nismo otišli dalje, Bulevar Revolucije se zove ta ulica. Jeste.
tačnije kod blizu stajališta Suva česma. Idete iz pravca Beograda, stajalište se zove Suva česma. O autobusima ne bi vas da gušim, jer to je domen gradskog saobraćajnog preduzeća, to je strašno kakvi autobusi se puštaju u opticaj, razvaljena svetla gore na krovu, limarija trula, dva tri puta su se autobusi palili pre 15 dana. Da li vi možete nešto da nam pomognete, jer su se svi stanari ulice potpisali kako je opština tražila. Mene do dana današnjeg niko iz opštine nije pozvao. Ja poštujem period ovih izbora koji su sad aktualni, ali ipak i teren treba nešto da kao odgovor. Znači, mi građani živimo svakodnevno tu život, je li tako? Nije život samo u Beogradu. Znači, dajte, ako je to domen komunalne policije, da vidimo zašto sada kad je granulo proleće, onolike kese, prljavština, to je mesto blizu Beograda gde može i turistički pare da se uzmu. Znači, na lep način može da se zaradi novac kad bi se sredila Grotska, je vrlo lepo mesto. Jeste, hvala vam puno na javljanju, da li ima neko domen? Ima dosta pitanja ovde, molim vas samo da, znači, možete slobodno uvek da se javite Beokomu, pošto sad već ovde ima 5-6 pitanja na koje treba da odgovorim. Tako da samo da imamo i... Ne, meni je ovo jedno važno. Da li će biti ta ulica asfaltirana, nažalost... To sam vas čuo. Hvala vam puno na priče, na javljanju. Znači, pre svega, Grotska je Beograd. Znači, i to je ono o čemu stalno pričamo. Niko ne sme da se osjeća kao građanin drugog reda. Dobra stvar je ovde da su građani ove ulice, znači Bulevar Revolucije, uradili pravu stvar, a to je da su pokrenuli peticiju, dalje ta peticija ide ka opštini, opština dalje ide ka našem sekretarijatu, to jest sekretarijatu za saobraćaj, tada smo još uvek imali direkciju za puteve, trenutno je u fazi formiranja nova ustanova na teritoriji grada Beograda koja će se baviti isključivo putevima na teritoriji grada. Tako da će već do sledeće emisije gledateljka imati odgovor šta se dešava sa peticijom, gdje je ona trenutno i kako. Što se tiče povećanja bezbednosti, evo odmah posle emisije ćemo da zamolimo sekretarija za saobraćaj da izađu da sagledaju situaciju na terenu i da se vide mogućnosti za postavku takvog sadržaja, jeste uz saobraćajnicu. Što se tiče autobusa, ja ću lično pozvati direktora gradskog saobraćajnog preduzeća, koji je inače jedan izuzetan čovek koji je bio sa nama ovde više puta u emisiji. I izašli smo s ugrađenima gde god je bilo moguće u susret maksimalno. Što se tiče čišćenja, Grotska je jedna od opština koja samostalno radi uklanjanje smeća na svojoj teritoriji, znači ne uklanja smeće gradska čistoća, nego sama opština ima ugovor sa trećim licem, sa operaterom, vezan za uklanjanje smeća. A sad, što se tiče ovog smeća koje se baca, opet pozivam sugrađane, krenut ćemo i ove godine, kao i prethodnih godina, akciju prolećno uređenje grada Beograda, gde će se čistiti divlje deponije. Znači, uz sve one aktivnosti koje već radimo, pokreće se i ove godine akcija praktično sređivanja divljih deponija. Evo, samo unazad 3 godine koliko ta akcija traje, uradili smo negde oko 1200 lokacija. To je 2014. smo uradili 280 lokacija, 2015. smo uradili 840 lokacija, 2016. smo nešto manje, pošto smo tada imali dosta aktivnosti i vezanih za migrante, to je već počelo 2015. i trajalo tokom 2016. je urađeno skoro 400 lokacija odakle su uklonjene divlje deponije. Tako da to nastavljamo i dalje, tako da evo pozivamo sugrađane da se jave. Evo javljaju se. Hajde, javite se, pozove gospodin Glavaš da se javite. Izvolite. Dobar dan, pozdrav u studiju svima. Hvala. Pitanje za gospodina Glavaša, Kumodraž 2, igralište, muka. Kakva muka? Pa, par puta sam ja već zvala i pred novu godinu je gospodin Glavaš rekao da je razgovarao sa predsednikom opštine Voždovac. Jeste. I je li ima šta, je li možemo da se nadamo? Evo sada kreće baš akcija Zelenila Beograd, gde je i vaša lokacija koju ste kandidovali uneta, gde će se postavljati novi mobilijer, gde će se postavljati određeni sadržaj za najmlađe, tako da naravno da ima i uvek apeli sugrađana
dolaze na realizaciju. Znači, nije nekada sve moguće uraditi u mjesec ili dva, imajući u vidu da iza dosta aktivnosti koje vi predložite stoje javne nabavke. Javna nabavka je jedan proces koji mora da se sprovede u skladu sa zakonom, traje 4-5 mjeseci i isto tako ne možemo u bilo koje dobo godine da postavljamo. Tako da sada kreće akcija i zelenila Uredimo zajedno. Evo, unazad samo 3 godine koliko akcija ide, negdje oko 480 lokacija, baš tih internih takvih, je uređeno sa našim sugrađanima i naravno da će Zelenilo Beograd i dalje da nastavi da pomaže sugrađanima na svim mestima gde se može postaviti mobilijer i gde su imovinsko-pravni odnosi uređeni, pošto ne možemo da postavljamo nešto na zemlji koja pripada privatnim licima. Gospodine Glavaš, postoji ograda. I postoje dve klackalice, jedna ljuljaška i ona... Znam, sećam se, ali ne trebamo sada to svim gledalcima da pričamo. Znači, znam, zvali ste i ima sve zapisano, nemojte da brinete. Hvala vam veliko. Hvala vama. Prijatno. Nemojte da brinete. Još jedno da se podsjetimo, danas sa nama Branislav Pešić, pomoćnik direktora Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju. To je zarad... postavili jedan zarez, a to je nismo stigli do onog dela kako se i koliko brzo uopšte te bolesti prenose i uopšte kako se dolazi... Virus zapadnog nivoa. Ajde nas plašite. Malo. Nema razloga za strah i paniku. Imajući u vidu da je sada transportni sistem u svetu vrlo pojednostavljen, šta više i dosta jeftin, gde vi za jedan dan možete da obiđete bukvalno celu zemaljsku kuglu. Postoji mogućnost prenosa bolesti sa jednog kontinenta na drugi za vrlo kratko vreme. 21. vek je prema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji vek kada će se čovečanstvo najviše susretati sa tim takozvanim vektorskim bolestima, to jest bolestima koje prenose određeni organizmi. Najčešći vektori bolesti su komarci i krpelji i ono što je bitno da na teritoriji Republike Srbije za sada nema pojave tog takozvanog tigrastog komarca, to je azijski, to je tigrasti komarac, Aedes albopictus je stručni naziv, na teritoriji Srbije ga nema, a on je prenosilac najvećeg broja tih zaraznih bolesti. Tako je. Mi imamo neke vrste koje su slične, ali one nisu kompetentne da prenesu uzročnika bolesti. Na teritoriji Republike Srbije bilo je 60. godina, tada je to još bila Jugoslavija, pojave malarije u južnim krajevima Makedonije i južnim delovima Srbije. Malarija je iskorenjena 60. godina, tako da je sada nema na teritoriji Srbije. Od tih egzotičnih, takozvanih tropskih bolesti, mi jedino imamo virus zapadnog Nila, koga prenosi naš domaći komarac, ali opet sve se čini, znači mi se svih 12 meseci u godini borimo sa komarcima. Ono što građani treba da preduzimaju, to su mere lične zaštite, da izbjegavaju boravak u prirodi u večernjim i jutarnjim časovima kada je aktivnost komaraca najveća, a ukoliko to čine, da koriste odgovarajuće mere zaštite u vidu nošenja dugih nogavica i dugih rukava ili na otvorenim delovima tela da koriste odgovarajuće repelente i na taj način će se zaštititi. Samo da kažem da su ovi naši komarci na Miljakovcu 3 korode i da to što vi kažete dugački rukavi baš ih briga. Ja. Ne brinu oni o rukavima. Ajde sada pitamo gospodina Glavaša, jel se vidi ovo sada? Sad mi je važno da ovo vidimo, sad ćemo da vidimo, nema nikakvih problema. A moje pitanje, kad budete vidjeli ovo sa što držim u rukama, jeste, evo ovako da se bolje vidi. Gospodine Glavaš, bili ste u Beču. Dakle, ja držim u ruci, piše Evropska konferencija evropskih gradova u stvari. Šta je bila tema i da li su vas izujedali komarci u Beču? Šalim se naravno, ali, ma i ne šalim se, brate, imaju li oni takvih problema? Kakvi one probleme imaju? Ono što smo konstatovali, pošto je to dvodnevna konferencija, gdje je praktično radni deo konferencije bio svakodnevno, u toku ta dva dana, od 10 do 22 časa i onda od sutradan odmah od 8 ujutru do 16 časova, što znači nekih 20 sati su predstavnici Beča, Beograda, Budimpešte, Krakova, Ljubljane, Zagreba, Sarajeva i Bratislava i Sofije razgovarali o komunalnim problemima, o problemima sugrađana, o novim tehnologijama, o zajedničkoj ekonomiji, to jest deljenju dobara,
i o pametnim gradovima. Između ostalog, grad Beograd je jedan od tri gostujuća grada koji je i prikazao niz novina koje smo sproveli. Uz nas su to još imali grad Ljubljana i Krakov. Sve ostalo su bili, da kažemo, razmene samo iskustava, ali Beograd je došao sa konkretnim proizvodima, sa konkretnim temama i moram reći da smo čak u nekim oblastima i daleko napredniji. Znam da će se neko nasmejati na to, ali daleko napredniji nego što je to, evo što mi kažemo, Evropa stigla. Pre svega iznenadilo me nekoliko stvari. Evo, ušao sam u Beč i trebalo je za prelazak 10 km, na primjer, od aerodroma pa do samog ulaza u hotel, skoro 2 sata. Putovanje? Jeste. Što? Gužva. I pošto su sa nama bili predstavnici medija, ja kažem, evo sad da se ovo dešava u Beogradu, neko bi rekao kolaps, katastrofa. U ljubaznom razgovoru sa vozačem, on kaže, pa ovo je jedan normalan radni dan. Normalan kolaps. Normalan radni dan u Beču, jednostavno ima mnogo ljudi, treba krenuti ranije i kao naoružati se strpljenjem. Iako imaju i metro, imaju izuzetno lepo razvijene linije javnog gradskog prevoza, imaju izuzetno veliku, to jest izgrađenu kulturu korištenja bicikla, motora i alternativnih vidova prevoza. Tako da nema nervoze, nema ponih, da kažemo, igranja sa trubicom i sličnim stvarima, a od semafora do semafora pa treba nekada i po 15 minuta. Iako su oni na samo par stotina metara. Čujete, dragi Beograđani? To me iznenadilo. I sad, sa druge strane, ako gledamo komunalnu sliku, isti problem ih muči. Građana Beča ima 1,8 miliona, građana Beograda ima 1,72, otprilike plus minus, naravno, znači... Tu smo negde. Situacija u drugim gradovima je da samo dva grada od ovih koji sam naveo imaju više stanovnika nego Beograd. Svi ostali su, znači, ili nivo Beograda ili manji od Beograda, ali problemi su zajednički. I različito se oni bore sa tim problemima. Ja samo da kažem, ja se izvinjam pre nego što vas uključimo, da su predavači bili Darko Glavaš iz Beograda, Ljubljana Dejan Crnek, zamenik gradonačelnika Ljubljane Dejan Crnek, dakle onda gospođa iz Praga Sonja Turova i iz Praga Eva Novakova, to su bili jedini predavači na tom susretu. Van predavača koji su iz Beča i koji su bili izuzetno kvalitetni. Ovo su strani predavači, znači samo četiri predavača, to je samo tri grada su predstavila konkretne projekte, konkretne aktivnosti s kojima su došli, da ih podele sa ostalima i dosta je pitanja bilo posebno, znači pitanja vezanih za e-upravu, to jest smart city tehnologije. To je ono nešto što smo pominjali više puta kroz ovu emisiju, znači i Beokom i Beograđani i novi softver za komunikaciju, pošto tako je. Više manje tačno. Koriste se ili neka gotova rešenja koja su licencirana, pa se između ostalog, iznali su taj problem. Stalne licence i stalna potreba da se kupuje nova verzija istog programa koji imaju. Evo, mi smo imali tu sreću da smo na javnoj nabavci koja je sprovedena pre 5 godina našli proizvod koji je domaći, koji ne zahteva stalno licenciranje. I samo za uštedu, koliko su se plaćale licence, evo, za 2 godine je ušteđeno toliko sredstava zato što nije bilo licenci, da je sprovedena još jedna nova nabavka za portal komunalni koji će početi da radi za mesec i po dana, gde će građanin moći da kreira svoje iskustvo u komunikaciji sa gradskom upravom, gde će imati jednu platformu i tu platformu smo predstavili sada u Beču. Slični proizvodi na kojima oni rade koštaju čak 10 do 15 puta više nego što je to koštalo grad Beograd. Sjajno. I iznenadilo ih je to koliko se odgovorno pristupilo sa naše strane samom uvođenju novih tehnologija. Između ostalog, već u naredne 2 nedelje ćemo to predstaviti i gradu Ljubljani, što je zamenik gradonačelnika, jedan izuzetno prijatan čovek koji se oduševio kada je video sve mogućnosti i rekao je da tako nešto oni već godinama pokušavaju da naprave. Grad Zagreb je takođe prijatno iznenađen. Znači, evo da kažemo, sam region je imao priliku da posle više godina diskutuje na taj način. Znači, grad Beograd je pokrenuo ove inicijative za zajedničkim sastancima regiona pre 3 godine. To je imalo za posledicu Beogradske investicione dane, gde se okuplja ceo region,
Stara Jugoslavija i ostalo. Zato i kažem, jako interesantno. Opet, grad Sarajevo je pokazao interesovanje za drugi deo naše platforme koji se tiče povećanja turističkih kapaciteta, jer je to nešto što i oni pokušavaju dovedu kod sebe. Tako da je ovo bila jedna izuzetna prilika da se u prijateljskom razgovoru reše neke teške teme. Evo, u nekoj od narednih emisija pokazat ćemo i sa čim se to Beograd predstavio ovoj zajednici. Čak i grad Beč izrazio želju da se dodatno upozna sa svim stvarima koje je Beograd ponudio. Jer šta je bilo važno? Ne samo što su oni čuli šta mi radimo, nego su odmah proveravali, su ih ukucavali u svojim telefonima, da li iOS, da li na Androidu ili na iPhoneu, i odmah su testirali. I imali su još jedno dodatno iskustvo. Slušaju o jednom proizvodu i vide kako radi. Kako radi. Ne znam sada da li ste bili dovoljno strpljivi, sad ću saznati, ako ste tu, dobrodošli, da čujem, halo. Bolje vas našla, nešto. Izvolite. Ajde samo da preskučimo uvod. Ajde. Ajde odmah direktno u suštinu problema, da čujemo. Mogu ja. Ajde. Mogu ja. Prvo da pozdravim desku moju Snežu, producenta. Ne, nećemo, nemojte. E, ja sam to htio da izmijenim. Nemojte mene da pozdravljate naše... Neće, to ću moga glava sve da pozdravi najboljeg čoveka na svetu koji je doterao Beograd kao pravi. Beograd, zašto se zove Beograd? Nego, dragi moj Glavaš, Darko. Izvolite. Šta ćemo mi da radimo sa ovim prokletim Dušanovcem i Husovom ulicom i Ljubičkom, gde ima vode do kolena? Juče na 8. mart mogli smo da se kupamo, brate moji, u Vodurini. Drugo, Husova ulica, toliko je štrokava, prljava, puna smeća. U Petrak Vojića tri kontejnera koja, ne znate da li su jadna, da li su, mislim, one se prazne non stop u pola sedam, gradska čistoća, super, sve je to okej. Ali imamo domaće ljubimce koji domaći građani ne umeju da izvode napolje, odnosno puste kučiće napolje, ali ne svede ono iza kučića. Da ne budem prosta i kao da budem na visini. Samo toliko. I šta će da bude sa Dušanovačkom pijacom, pošto je beda, jad i strava. Što se tiče đubreta, ja mislim da apel ne treba da upućujete odgovarajućim službama, nego svojim komšijama. Ma nema šanse. Ma molim vas, ja vam to iskreno kažem. Dakle, apel ljudima koji žive tu u vašem okruženju, vašim prvim komšijama, prestanite da bacate đubre na ulicu kao u srednjem veku, zaraze prete, tu vam ni institut za biocid ne može pomoći onda, dakle, apel ide vašim komšijama u vašoj toj ulici, gde se, vi kažete, događa neopisivo đubre, smeće, yes, prljave kanalizacije, svašta yes nešto. Ali ne možete ljudima. Hvala puno na uključenju. Jel mogu da vas zamolim za ubuduće? Može. Jel može? Može. I ajmo da preskačemo, zbog vremena, dobre, da preskačemo taj lagani uvod koji vama traje 5 minuta. Nemojte pozdravljati ni našu ekipu, ni mene, ni nikoga. Odmah u suštinu problema, ljubim vas zbog nekih drugih gledalaca. Jel može tako? Nemojte da me ljubite, daleko sam ja od vas. Samo mogu da vas pozdravim ovako, ćao nešto. To se tako kaže. Ajde, ja sam htio da budem dobar. Ajde, hvala puno. Prvo, hvala našoj stalnoj gledateljki. Ma naravno, nego samo da izbegnemo. Ja sam važna zdana puno po... E, vidite kako to izgleda. Nećemo tako, idemo brzo, inače ako budemo tako išli tim tempom, ništa nećemo. Nemo da pošli tako nešto. Ništa nećemo da uradimo. Vidi, uplašili mi se mišići od mene. Nisam ja vama ništa ru... Ja... Naravno, stalni apel ćemo i odavde iz emisije da ponavljamo. Nekada je i bolje da ne apeluju gledaoci, jer to može da izazove nekada i bes u određenom kraju gde žive. Tako da, mi ćemo apelovati, a opet sa druge strane, poslaću komunalna preduzeća da pregledaju ove probleme koji su sada izneti, jer činjenica jeste da je jedan deo linijske infrastrukture malo stariji i da smo imali baš ove godine dosta kvarova na vodovodnoj mreži. Intenzivno radimo na tome da se iz godine u godinu ojačava sam komunalni sistem. Ove godine se menja 70 km vodovodne mreže, isto negde oko 120 km kanalizaciona mreža koja je postojeća, na sve to se radi par stotina kilometara nove vodovodne kanalizacione mreže, to je ono o čemu smo pričali u prošloj emisiji, tako da radimo i tek će se raditi na jačanju stare infrastrukture.
Odlično, da se vratim, nećemo sad, vratit ćemo se. Dobro, dobro. Imamo još tema koje moramo da dotaknemo svakako, ali sada vi izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Samo da vas pitam, da pitam gospodina koji je za biocide. Pitajte, pitajte. Da, tu se ispred sportskog centra Vračar nalazi se jedno dvorište u kome između blokova zgrada i tu je dečiji igralište, mobilijer ljuljaške i tako dalje, i tu dolaze ljudi koji dovode svoje ljubimce na vrtenje rade... nužde. I ja stanem u parteru i pod mojim prozorom ima travnjak koji je, i više travnjaka ima tu, koji je gradsko zelenilo redovno, kosi od država, međutim smrad zbog vršenja nužde tih pase je užasan, kao u oborima negde u nekoj farmi svinja, eto tako otprilike. Kako da se zaštitimo toga? Šta da sipam po tom travnjaku da psi ne bi dolazili? Eto, to je moje pitanje. Ajde, pazite, to je jedno... Evo, kolega iz biocida, molim pre nego što da odgovor. Molim vas, ništa nemojte da sipate po travnjaku, jer sve što sipate je prvo opasno po ljubimce, opasno po životnu sredinu, opasno je po vašu decu. Po sve vas komšije. Znači, ništa nemojte sipati po travnjaku. A sljedeći apel vlasnicima ljubimaca. Odgovorno vlasništvo je nešto o čemu stalno pričamo. Molim vas, jedna plastična kesa, plastična rukavica, pokupite to što vaša najdraža životinja uradi i ne treba da budemo veće životinje nego što su naši ljubimci. Znači, upravo to, kao što je Darko rekao, ne treba ništa bacati po travi, jer deca kada se šetaju, one padnu, jedu, uzimaju rukama, posle ruke stavljaju u usta, iz tog razloga ne bi trebalo ništa bacati. Ima dosta tih takozvanih pas parkova po Beogradu, građani bi trebali tamo da vode svoje ljubimce, da ih tamo puštaju i da tamo obavljaju sve šta imaju od svojih aktivnosti. Gospodine Pešiću, saradnja na prevenciji opasnosti, upravo pričamo sada nešto slično, ali bih volio da nam kažete kako to izgleda kada je global u pitanju, država, lokal. Ovako, Zavod za biocide i medicinsku ekologiju je gradska ustanova, grad je osnivač, tako da radimo poslove za grad, a pored toga radimo projekte za Ministarstvo zdravlja, a imajući u vidu i tu među državnu saradnju, imamo i neke projekte koje radimo sa zemljama u regionu. Oni se svi odnose upravo na praćenje i kontrolu vektora i vektorskih bolesti u okruženju. To je što se tiče tog globalnog, da kažemo, nivoa. Na nivou države vršimo kontrolu prisustva virusa zapadnog Nila u populaciji komaraca, kao i virusnog encefalitisa koji prenose krpelji. Sakupljamo uzorke sa teritorije cele Srbije i svih gradova u Srbiji, to se radi tokom leta. I na osnovu toga odgovarajućim zavodima za javno zdravlje regionalnim dostavljamo naše izveštaje i predloge mera šta oni dalje treba da rade kako bi zaštitili zdravlje stanovništva. Što se Beograda tiče, u prevenciji bolesti sprovodimo redovnu deratizaciju, odnosno suzbijanje štetnih glodara na teritoriji svih 17 gradskih opština. Zatim imamo programe suzbijanja komaraca i suzbijanja krpelja na teritoriji Beograda. Uz to radimo, sada je trenutno aktuelna tema migranata, bavimo se merama dezinfekcije i dezinsekcije u prihvatnim centrima gde borave migranti. Tokom cele prošle godine radili smo dezinfekciju i dezinsekciju prihvatnog centra u Krnjači, a sada je pre dva meseca otvoren i prihvatni centar u Obrenovcu i tamo se jednom nedeljno sprovode mere preventivne dezinsekcije i dezinfekcije. Mi ja gledam ove naše ljubimce ovdje, dakle, presatki su, mnogo su slatki, posebno se jedan, evo, pa toliko je za on radozna, on to, šta tražiš, srce moje lepo, on to, pa mali mišić ovaj, kako možete da zamolim? Klopicu. Klopicu, pa evo ima, evo ja ću vam pokažem, neću da ti diram, vratit ću ti, evo vidite ovo ovdje,
to je klopica, evo to ova mala granulica. To je neka univerzalna ili specijalna za njih. Bo hrana za njih, hrana za miševe koje je u tim briketima. Ali mada oni ne biraju pretarano, oni vole i džank sa brašnom. Sve. Gledali smo crtače različite. I vole da ponekada probuše neku rupicu u zidu pa da tu naprave sebi boravak. Nemojte odmah da ih mrzite. Vidite kako su oni, svako živo biće na ovoj planeti ima razlog zašto postoji. Prema svemu ostalom, ovi beli mišići. Evo, i komarce. Komarice koje nas grizu. Za njih ne, ali, oni nemaju razloga. Oni su izuzetno važna karika u ekosistemu. Da se bi se mi ih češali? Ne. Da bi se za početak hranilo niz ptica, jer je to njima primarna hrana, opet sa druge strane, oni dodatno čiste određene sredine na kojima se razmnožavaju. Larve dok se... Čisto od ljudi. Jeste. Ne od ljudi. Ne od ljudi, od mikroorganizama koji se tu nalaze. Tako da, zato i kažemo, nikada ne idemo na kompletno uništavanje određene jedinke, nego samo na suzbijanje broja. Na onaj broj koji je normalan, jer našim delovanjem se povećava broj jedinki. Dobro. Ajte sada vi, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Ja sam Zorica, zovem iz Beograda. Izvolite, Zorice. Pozdravljam vas i vaše goste. Hvala vam. Imam dva pitanja za gospodina Glavaša. Izvolite. Stanujem u Zlatiborskoj ulici. Septembra meseca prošle godine u toj ulici je pukao cev za vodu. I došli su majstori, popravili su, ali nisu ništa uradili drugo nego samo stari šljunak. Kada će to biti gotovo? Tako i na ulazu u Zlatiborsku, u Bajdini, tu je Aman. I tu je isto to urađeno i tako to su rupe. Zamislite kako je zimi bilo kolima koja su prolazili tuda. Drugo pitanje, tu se nalazi i igralište Crvene zvezde malog pokrog luga. Tu postoji zid dužinom celog stadiona. Zid je pravljen sigurno pre 50 godina. On je, nema ni malo armature, samo su blokovi cigle i taj zid na nekoliko mesta pukao. Verujte, preti opasnost da ne padne na ulicu, da nekog ne ubije. Ja sam zvala jedan put opštinu Zvezdara, oni su rekli vidjet će, ništa nisu uradili, ako možete nešto da uradite, jer se plašim da ulična kanalizacija potkopava taj zid, da može svakog časa da se sruši i da padne, a puno tu dece ima. Tako da je stvarno velika opasnost. Sve je jasno, Zorica, ovo što ste rekli. Hvala vam na ovome što ste prijavili. Evo, ja ću već danas da pozovem kolege iz Beograd puta i iz vodovoda zašto ovo nije odjavljeno. Činjenica jeste da tokom ove zime je bio daleko veći broj kvarova nego što je uobičajeno, jer imali smo, sad kad analiziramo sve podatke, negde oko 700 kvarova u januaru mesecu i negde oko 600 kvarova u decembru mesecu. Treba to sve odjaviti, treba sve to adekvatno, da kažemo, zagrpiti. Gradilišna sezona, iako zvanično nije počela, mi smo je počeli, baš smo koristili ovo lepo vreme i činjenica je da nas čeka još samo jedan malo hladniji period tokom ove nedelje i sledeće, a da posle toga i zvanično počinje cela gradilišna sezona, ali to nas nije sprečavalo da radimo. Urađeno je negde oko 1700 udarnih rupa i negde oko 700 gradilišta je odjavljeno, tako da ćemo da vidimo da se što pre uradi ovo što je Zorica prijavila. E sad, što se tiče privatnih zidova, to jeste zidova oko nekih privatnih prostora, za to je zadužena inspekcija, pre svega opštinska, ukoliko opštinska ne odreaguje gradska, tako da ću ja odmah ovaj predmet da prenesem ka gradskoj inspekciji. A Zoricu i sve naše gledalce pozivam da se uvek jave Beokom servisu na već poznate telefone 0811 0011 koji je potpuno besplatan za sve pozive iz fiksne Telekomove mreže ili ukoliko zovu sa mobilnih telefona 011 3090 007. Dobro, ovako, Beograd je bio divan grad i uvek je divan, ali posebno bio lep za vreme i pred novogodišnje praznike, boga mi i sada. Bilo je tu sad onih kontroverzi čuvenih. Zašto svetli, a oni drugi što... Jedan samo odgovor. Evo, i to smo pomenuli na konferenciji u Beču. Između ostalog... Ajmo samo, ja se izvinjam, gospodine Glavaš, samo trenutak. Broj 4, dok pričamo ovo, pustite nam tu pokrivnicu, ajmo sada, možemo da nastavimo. Znači, u Beču je takođe pomenuto kako i ostali gradovi to rade. Činjenica je da svi intenzivno ulažu
u sve ove novogodišnje sadržaje, u to da grad što je moguće lepše izgleda. Evo, ja sam i sada u Beču video neke zgrade koje su i dalje dekorativno osvetljene i da je dalje uključeno to dekorativno osvetljenje. Pa na uvek treba ovako da izgleda ovaj dan. Ovako. To je posebno u centru samom, u pešačkoj zoni. Naravno, ne treba da više da stoji jelka, svi su ti ukrasi, kada je rečeno odmah posle sretenja, ugašeni. Demontaža još uvek traje, pošto je to ogroman posao, jer evo, posle grad Beograd evo dekoriše se već decenijama, ali prvi put ove godine smo postavili dekoraciju na 50 lokacija i to je bila kompletno nova dekoracija. Pomenuto je da je to izuzetno značajno za turiste. Tačno. I evo, podaci su to i pokazali. 2 miliona noćenja smo imali prošle godine u zvaničnim hotelskim smeštajima. Samo prošle godine je otvoreno 6 novih hotela. U 3 godine unazad je otvoreno 12 hotela. Do kraja sledeće godine se otvara i Lanac Hilton, prvi put u našoj zemlji, u ulici Kralja Milana. I to jeste pokazatelj da se ovo razvija. Naravno, razvija se privatni smeštaj. Privatni smeštajni kapaciteti, baš u centru grada. Evo, to je jedan od većih izvora takse u gradu Beču, u gradu Zagrebu, u Ljubljani. Tako da i mi trenutno sa Turističkom organizacijom Beograda i sa Sekretarijatom za privredom radimo kategorizaciju smeštaja, kako bi se makar ta boravišna taksa počela plaćati, jer to su neki sivi tokovi koji verovatno i više od 2 miliona dodatnih turista ugoste u našem glavnom gradu. Ako uzmemo da je 2014. godine broj noćenja u hotelskim kapacitetima bio negde oko 1,3 miliona, vidimo da se taj broj skoro duplirao za nepune 2 godine. Sad ćemo se vratiti malo priči o Zavodu za biocide i medicinsku ekologiju, ili tako? Sa nama, još jedno da ponovim, nikada nije na odmet, Branislav Pešić, pomoćnik direktora. Kako je budućnost zavoda? Zavod za biocide i medicinsku ekologiju kontinuirano prati sve svetske trendove i stručne preporuke vezano za suzbijanje štetnih organizama na svojoj teritoriji. Trenutno nešto što je, možemo reći, čak i naša izvorna ideja, a koju, koliko je nama poznato, nijedna druga evropska prestonica ne koristi u suzbijanju komaraca, to je upotreba drona. U toku je nabavka te letelice, uređaja, koja će nama pomoći zato što Beograd leži na dve velike reke. To je koliko naša prednost, toliko i naša mana, to jest da kažemo problem, upravo jer pruža idealno stanište mnogim organizmima koji na određeni način štete građanima. Pomoću te bespilotne letelice mi ćemo biti u mogućnosti da u nepristupačnim predelima, kao što je leva obala Dunava, gde imamo veliki pojas takozvanih kubika, to su deo između glavnog toka Dunava i nasipa, koji u nekim delovima se kreće od 400 do 1600 metara. Zatim sa druge strane nasipa isto ima dosta plavnih terena gde voda prolazi drenažom ispod nasipa, da vidimo gde se nalaze te vodene površine i da na adekvatan način izvršimo suzbijanje prvo larvi na tom terenu, kako bismo zaštitili ova naselja koja se nalaze uz levu obalu Dunava, kao što su Borča, Ovča, Krnjača i ceo taj deo. Sada je napravljen i ovaj novi most Pupinov preko Dunava. Očekujemo u narednom periodu da će se i tu krenuti sa nekom izgradnjom i naseljavanjem tih delova, tako da moramo da preveniramo sve kako bi se na adekvatan način sprovele mere suzbijanja i kako bi građani bili zadovoljni i bezbrižni. Sada vi, izvolite. Dobar dan, želim vam prijatan dan. Gospodine Glavaš, htjela sam da vas pitam. Izvolite. Mi smo se negde, kad je bilo ono, baš kad su bili ledeni dani, ja sam se javila i rekla da čuvam bolesne ljude i da negde
imam problem da stvari spuštim dole, da ne stoje onako ispred kontejnera. Vi ste rekli da ostavim broj telefona, ja sam ga ostavila, međutim niste me kontaktirali. Nije broj... nikakav problem, mislim, ja sam znala da su ledeni dani, da ne, ako možete nekako da mi izađete u susret, ne mogu sama to da spuštim dole. Može, evo, ja samo još jednom molim, samo pošto broj je ostavljen na koji se niko nije javio, ili je možda pogrešno upisan, evo, znači, samo ću još jednom zamoliti, pošto sad će vas odmah preuzeti režija, samo da ostavite i vaš fiksni mobilni telefon, to je najmanji problem da vam se na taj način pomogne. Samo još no... nešto da vam kažem. Kažite. Znate, preko puta Ušća, što je zgrada, što je negde, što sam govorila, isto i preko puta Arene, što... tamo ima čuvar, međutim kod zgrade preko puta Ušća nema. I kad se vraćaju ljudi peške preko Savskog mosta. Halo? Da, slušam. Tu izbjeglice se skupljaju, ženu su napali i oteli je torbu. Htela sam samo da vas upozorim, ako možete nekako da proverite tu zgradu preko puta Ušća. I da li ole postoji šansa, i kod Delta City-a mene su napali. U 4 sata kad je ono baš mrak, skupe se oko vas, ali ja se nisam uplašila, jer tu negde ima uvek mladi, znate, oni idu, kližu se, pa bila sam svjesna ako viknem da, mislim, neće ništa da mi urade. I da li postoji šansa da negde, mislim, nema hoće, neće, nego jednostavno ih popnete, mislim, u prevozno sredstvo i odnesete, gde su im ona mesta, gde su njihova boravišna mesta, mislim, gde su im obezbeđena sva moguća uslova. Ono, mislim, na autobuskoj stanici, ona čeba su obesili, mislim, jako ima policija, sve ima to tamo, to je sve u redu. Međutim, sama pomisao, one dve, mislim, znate, barakice što su... Sve sam vas shvatio, sve sam vas shvatio. Katastrofa, mislim, to je, mislim, ljudi ne sme ništa da kaže, oni su preokupirali i WC i vodu, ma strašno je to. Ok, shvatio sam sve, znači sada samo molim, ostavite vaše telefone režiji, a evo baš da odgovorimo vezano za ove izazove sa migrantima, jer činjenica jeste da se naša zemlja ničim izazvano našla na toj migrantskoj ruti i pokušali smo tokom i 2016. i 2017. godine, praktično ovaj deo godine, jer mnogo je napora urađeno da se oni adekvatno zbrinu na prostoru prihvatnog centra u Krnjači i da se adekvatno zbrinu u kasarni koja nam je, da kažemo, bila izborno mesto tokom poplava u Obrenovcu. Čak su urađene i autobuske linije koje pomažu tim ljudima da stignu s tačke A do tačke B bez zadržavanja u gradu, bez zadržavanja u gradskim parkovima. Opet imamo tu činjenicu da jedan deo tih lica želi da bude viđen, ali zajednički sa državom Srbijom i sa državnim organima, pošto migrantskim pitanjima se ne bavi lokalna samouprava, nego državna uprava i ministarstva, znači, zajednički sa ministarstvom koje vodi gospodin Vulin i sa komesarijatom za izbjegla i raseljena lica, radimo stalne napore uz pomoć i vojske, to je ministarstvo odbrane i ministarstvo unutrašnjih poslova, a zajednički sa komunalnim preduzećima, zajednički sa ustanovama koje ima je osnivač grad Beograd, kao što je to malo pre i kolega Pešić pomenuo, radimo stalne napore da se što manje vidi taj problem koji oni prave, a da oni što pre budu stavljeni u legalne tokove i da se ponašaju u skladu sa tim kako bi osobe koje su u tranzitu ka nekoj boljoj sutrašnici praktično bile zbrinute dok su na našoj teritoriji u kontrolisanim uslovima i posle toga, znači, oni koji ispunjavaju uslove da mogu da idu dalje i koje prihvate druge zemlje gde su oni i namerili, pošto njima Srbija nije krajnja destinacija, znači da im praktično pomognemo da taj put što bez bolje dođe. Jeste. Ozbiljno. Tako da, razumem. Imali smo i veće muke tokom naše istorije, pa ćemo valjda i ovo da prevaziđemo. Gospodine Pešiću, ja ne mogu da zaboravim one tigraste komarce. Mogu, brate, sve vreme slušamo razne priče, ali meni taj neki tigrasti mi se pojavio tu negde i to ovi mučeni mišići, malo čas sam malo pao u vatru, pa oni pobegoše dole ispod, uplašili se mene. A ja se plašim one male sićušne životinjice, insekta koje se zove tigrasti komarac. Pa vas pitam.
A kako bi mi njima da zabranimo, kako oni dolaze uopšte, otkud im ideja, zašto će oni kod nas, ako hoće da dođu, znam, pa, čuo sam. U principu, za sada nema uslova za njih, a dosta je ovako interesantna priča. Ako može njih da donese, ajde. Kako su se oni raširili po celom svetu. To sam pitan. Njihova postojbina je Indokina i taj tamo deo Azije. Oni su se raširili po celom svetu, verovali ili ne, brodom, to je s transportom automobilskih guma, gde je neka pošiljka starih guma iz Amerike otišla tamo. Tamo je brod bio usidren jedno 2-3 meseca, aha, zbog nekih papirološki nije moglo da se obavi istovar guma. Kiša je padala, automobilskim gumama, pošto su one tako specifičnog oblika, voda kada uđe u njih ne može da ispari, jer ona ispari, kondenzuje se na vrhu i opet se vrati. I tako uvek ima vode u tim automobilskim gumama. Ti komarci, tigrasti su se naselili u gume, brod se vratio nazad za Ameriku i odande su prešli i našli idealno mesto. Iz Amerike, tako je, iz Amerike dalje po celoj Evropi, opet brodskim transportom su se oni raširili po celom svetu. Ono šta njima odgovara, to je ta primorska klima. Na teritoriji Srbije je uglavnom kontinentalna klima, tako da njima ti uslovi kod nas ne odgovaraju u potpunosti. Ima ih, na primjer, u Hrvatskoj, ima ih i čak u graničnom pojasu sa Srbijom, ali za sada na teritoriji Beograda i Srbije, koliko smo mi ispitivali, nije utvrđeno njihovo prisustvo. Nemoj da bi neku gumu šans. Isto je jako bitno, naši građani, kako oni sami uzgajaju komarce. Kako? Uzmu staru gumu, stave ju u dvorište i u njoj se razmnožavaju komarci. Pričali smo i prošli put kada sam gostovao, jedna kanta sa 20 litara vode, ne mora da bude puna uopšte, dovoljno je desetak santimetara, može da proizvede toliko komaraca za celo naselje. Napravili smo i onaj eksperiment zajednički sa doktorkom Despot i sa doktorom Pešićem, kada smo ostavili jednu teglu i jedno komarce. Doneli smo to. I doneli smo da naši gledalci vide šta se desilo za nedelju dana. E, a danas smo doneli ove divne mišiće. Ja molim našeg dragog prijatelja Nušija i saradnika i saborca da nam ovako malo primakne. Znate čemu služi ove današnje epizode sa mišićima? Da vam suzbimo taj strah. Taj patološki strah od ovih sićušnih i preslatkih malih živih bića koji mogu da budu beskreno simpatični. Ovo isto samo, evo, vidite ovog malog. Aj, dođi. Cile. On se zove Cile. Ako niste zove. Ona. Cica. Cico, daću ti, tebi ću specijalno da dam Cico, ali nemoj, vidite kako su projekte ovdje, da ne možeš da mu gurneš hranu. Cico, evo, Cica hoće da uzme, ali Cica ne može da uzme, zato što on ne može da prođe tu. Bre, gospodine Pešiću, malo, gde će? E, evo, sad ćemo da napravimo pravi kontakt sa Cicom i drugarima. Evo, Cico, izvoli, ovo je Cica. Gospodine, ja sam se sad osetio kao Milka Babović, ne baš kao Milka Babović, ali ajde ovako, u ovim predivnim kostimima bele boje, to su krzna u pitanju, nemoj da bi neko, znam ko je sada počeo da se smeška kad sam rekao krzno, nećemo dirati ove male divne životinjice, u tom ni u bilo kom smislu, gospodine Pešiću. Dogovoreno. Hvala vam, momci, što ste danas bili ovde. Mislim da je vama bilo također jednako zanimljivo i korisno. To što je zanimljivo, manje više. A ovu našu gledateljku koja ima dugačak uvod, sve može, samo skratimo uvod. Dakle, direktno u srž problema i svi ćemo onda biti mnogo... Zaista kad bi gospodin Glavaš krenuo da rešava probleme, ne može tako. Odmah udaramo u centar mete i rešavamo probleme. Hvala vam puno. U sljedećem satu ćemo se družiti, odmah ću vam reći, sa doktorkom Svetlanom Stanišić-Stojić, ona je nutricionista i čak dva fakulteta završila, a vidjet ćete o čemu ćemo sve pričati, budite sa nama.